Ja. A ja išao okolo, jebem, tu ste išao pod... Pa kad si ti došao ovdje? Sad ja dole, evo, zvonim tebi na vrata, kucam, niko izlazi. Ja tam rekao na onda, pozim izađe, Anče, plava žena. Kaj sad ti je Kervac ona gesta da govori u teretani ili na Partizanu. Ti sad ću onako, ja sam neko. Ja. Ja, rekao nije ti ništa. Pa znam, nije ti, ja. Hođe vam čapnijem nešto. Šta ba lopte igrat? Ajmo. Da hoće, ali moj igrat. Zajebete ti Boga! Taša! Neću Boga Taša. Aj reci jednom za Roju, malo lude. Neću. A šta je jebo? Aj pjevaj, ako misliš s nama igrat lopte, pjevaj nam malo. Koju, hajde? Adi da Dimje. Da ja tu bram. Ajde bilo koju znaš. Htio bu Kostija otići na utakmicu tamo negdje. Hajde pjevaj bilo koju znaš pjesmu. Sad će... Kalesiju neku. Ne znam nijen. A nemoj zabavat, Pa nije jebem nekada. ga. I to. Moraš neku, hajde. Hajde bilo koju pjesmu. Opio sam se, pa tada sam popio, ali je dobra šilica ruča. I ne znam da je. Hajde malo lud reci jeboga ti. Malo Tu jebem ti. Kaj ono je? Čijel i sada.